Srpski kulturni centar u okviru manifestacije Mesec srpske kulture ljubitelje etno-džeza obradovao je koncertom trija Nenada Vasilića iz Beča. U organizaciji koncerta posredovao je Austrijski kulturni centar u Budimpešti. Popularni bečki džez trio Nenada Vasilića, eminentnog muzičara sa međunarodnom karijerom dugom više od dve decenije, publici u Budimpešti predstavio se izborom etno-džez numera iz bogatog repertoara kojim neprestano osvaja ljubitelje ove vrste muzike širom Evrope. Tako je bilo i u mađarskoj prestonici. Ja se već dugo bavim suočavanjem upravo sa publikom koja i nije jasno i koja vrlo brzo postane jasno šta mi to u stvari radimo. Ono što mi vidimo kao naš glavni zadatak je to mešanje naše balkanske muzike, ne konkretno vezane samo za Srbiju, nego baš onako iz nekog šireg regiona, vezujemo sa džezom i sa nekim modernim žanrovima. To je ono što je za nas vrlo interesantno i samim tim koristimo taj neki univerzalni jezik, taj univerzalni jezik džeza, da tu našu muziku jednostavno svima približimo na neki način. Tako da u principu ja konkretno, lično, a verujem ni članovi benda, nemaju nikakav problem s tim. Odakle su ljudi koji nas slušaju, smo mi imali prilike da po celoj Evropi sviramo ovaj, kako se zove, taj naš repertoar koji radimo. To su već originalne kompozicije, ali mi smo pre u repertoaru čak imali i više narodnih pesama koje smo obrađivali. Kad je iskreno i od srca, kad nije neko neophodno prilagođavanje publici, kad čovjek svira ono što jeste, ali koliko toliko priča nekim jezikom, univerzalnim jezikom koji svi mogu da razumeju, onda to nije nikakva nepoznanica, nego jednostavno ljudi to primaju kao eto, jednu najnormalniju pojavu, uživaju u toj muzici i posle par pesama je potpuno svejedno dalje pesma u 7 osmina, 9 osmina, dalje ova harmonska struktura ili ona. Ono gde se mi određujemo u autorskom smislu je u trenutku dok pišemo ove kompozicije i dok spremamo ovaj bend za nastup. Znači, to je u principu, da tako kažem, najveća autorska odluka u principu se dešava iznad notnog papira. Međutim, ono što je vrlo interesantno, što je karakteristično baš za džez, je upravo taj moment improvizacije i taj moment koji se desi na bini. E, tu imamo, znači, trojicu ljudi večeras, nekad nas je četvorica, nekad nas je samo dvojica, ja čak imam i solo repertoar. To je upravo ono što razlikuje ovu muziku od neke druge narodne muzike. Obično je narodna muzika nešto što je tu u narodu, nešto što je jasno zapisano, pre toga vrlo jasno definisano i tu nema mnogo promjena. A ono što mi radimo ovde je u principu ono što bi radio svaki džez muzičar, recimo iz Njujorka, sa nekim drugim kompozicijama koje su nastale u Americi. E, mi radimo isto to, znači čekamo i tražimo i gradimo trenutak, ali sa nekim drugim materijalom koji je nama blizak. Taj neki elitizam u mnogim branšama i u mnogim pravcima kog se ja vrlo rado klonim.
Ono što je po meni vrlo bitno i ono što recimo često radim na radionicama sa decom ili sa starijim omladincima, da tako kažem, je upravo sklanjanje tih nekih predrasuda i tih nekih stvari tipa da ovo treba ovako ili ovo treba onako, za džez je potrebno preznanje, za ovu muziku je potrebno ono, između stavova se ne aplaudira i ostale pojave koje su jednostavno izašle iz tog akademskog pristupa muzici. Ja sam izričito protiv toga. Znači, i sam sam bio i na Jazz Akademiji i studirao i klasiku i stvarno imam jedno dugogodišnje muzičko obrazovanje, ali smatram da je ono korisno samo onda ukoliko se kombinuje sa praktičnim znanjem i kao što se to među nama umetnicima kaže, kombinacija svetog trojstva, znači uma, duha i srca. Mislim da je vrlo bitno, ne samo za muziku, nego uopšte da kroz život idemo sa srcem. Znači da stvarno, iskreno pristupamo tome. Mogli smo da vidimo i večeras da ljudi koji su se možda prvi put susreli sa nekakvom muzikom koja je ovoliko improvizovana koliko mi to radimo. Znači mi smo stvarno u svakoj pesmi imali po minimum dva sola. Ljudi su to strahovito primali. Znači sve dok je iskreno s naše strane i prima se iskreno sa strane publike, tom elitizmu jednostavno prosto nema mesta. On tako iščezne samo onako, prosto kao da ne postoji. Nas trojica smo se bukvalno našli, ja mislim, prvenstveno na toj jednoj razini iskrenosti i iskrenog pristupa prema muzici. A onda smo se posle toga vrlo lako razumeli. Pored toga mi dosta dugo radimo zajedno. Marko i ja radimo već preko 10 godina zajedno. Snimili smo puno toga već zajedno. Romelj je tu isto dugo sa nama, s tim što imamo i neke druge saksofoniste sa kojima sarađujemo. Ukoliko ljudi nemaju predrasuda, onda nije bitno da kakav je miks duša. Jer na kraju smo svi jedna duša. Te podele su smišljene ili su nastale vremenom iz ovog ili onog razloga, uglavnom ne iz pozitivnih pobuda. Ukoliko ljudi nemaju predrasudu, ukoliko se trude da budu čistog srca, onda ne postoje nikakve prepreke, a kamoli prepreka između slovenskog srca i germanskog srca. Iako su veoma različitim, to znamo i moram da priznam. Preduslov za to je znači biti otvoren, imati otvoreno srce i imati otvoren um prema novim stvarima, bez predrasuda.